Dok se vi osvestite, papci, do tada će Paquito kupiti i pokarati pola euro. Vas, gospođo, sigurno neću, niste moj tip. No, pa malo ste predebeli i ružni za moj ukus. Bakit! Bakit se spasen sam. Iju! Lopov! Lopov! Ma nisam ja lopov, gospođo, ja sam jebat! Iju! Jebat! Jo! Juho, da jebat! Ima Boga! Ma ima, rođače, samo je za neplaćeno, eh! Ova kafana ko da nije vidjela rata. Koji rat, čovječ, ovo je ko Frankfurt na majci, bre. Chivas Regal, trose, dve fotelje, Johnny Šetar, sabrana dela Jacka Danielsa, sve. Ja, ljudi, što mi se puca. Pukne tebe, čika velje, malo preko te pičkice tvoje balave, a? Stavim se. Da, bonu, čika velja, i sve bude u redu. Smešno ti, a? Namjerno se ne smete! Ti, odveži me. Jel to naveđenje? Da. A ako ga ne ispunimo, šta ćeš da uradiš? Kažem vam da me odvežete ili... Ili šta? Pucat ćeš, ubit ćeš nekog. Ako nekog ubiješ, prirodno je da si ubica. Ako si ubica, onda je u redu da ostaneš vezan. Jebem dečka u zdrav mozak. Vaše čuveno poštenje. Uvijek ste bili puni tih sranja o poštenju. Ili, gospodine kapetane, je ti misliš da je jedna jedina kuća koju smo mi njima zapalili ili koju su oni nama zapalili pošteno zarađena, a? Jeste kurac moj. Da je pošteno zarađen, ne bi je tako lako ni palili jedni drugima. Pa da, dok vam je Čopavi Zagorac trpao dupe američke dolare, znali ste da kenjate o bratstvu i jedinstvu, da se smeškate jedni drugima. A onda, onda je došlo vreme da svedete račune. Nema problema, samo što ih niste ranije svodili, a? Nego ste se 50 godina izdrkavali ovde, 50 godina vozili skupa kola, karali najbolje pičke, pa sad kad se kita više ne diže, e, ajde sad malo se bavimo o poštenjima. E pa, iskenjam se ja na to vaše poštenje i na celu tu vašu poštenu generaciju. Pizda vam materina, da vam pizda materina svima vama poštenima. Sigurno si kola dobro napunio, kolenko. Kovenko sa V. Prikažem, Kolenko. Kovenko sa V kao Vupa. To sam i rekao, Kolenko. Ne Vupa, Vupa! Šta ovo je Lupa? Vupa u zidu, Vupa u zemlji, Vupa u glavi! Sreću cigajska! Takav reč nikad ne beše pomeđu nas i gazdaju. A nekada je nene isto bilo! Nije od naših gazda, on je od drugih cigani. Ima razni cigani, ima... Cigani, cigani i cigani ima. Da ti nije slava, pa da uzneš nož, pa sve da nas pohođeš ljudski. Pustite me, cigani, pustite me, ja ću da ga poljem! Majstore, stani, brate! Stani, molim te! Te! Očice, oće on, očice da nasi! Sad ću ovo da ti nabijem. E, neću da te obradem. Aj, izađite. Aza, nemoj. Šta je, prkavam da me ne pojebe, a? Ajde me paljba, svi napolje. Bu. Jel nećeš? Neću ako se budete ponašali pristojno.
i udari u bekstvo svako drugo lukavo dejstvo. Amin, dobro je, hvala ti, oče, brate, imamo neka neodložna posla. Hvala, pomože Bog. Trpe. Dvije pive. Lokalni dijalekt, diplomatski. E, donesi bilo koje, samo da bude srpsko. Ajmo dalje, molim te. Što? Hoću popim pivo, žadan sam. U ti nedelju jebem stopa četička. Pa gde si, pičko ustavska? Onaj vaš sleće praznih ruku, mislim nogu. Ovaj naš nosi poklone. Mamo, ti jebem šošonsko. Heroina, a? E pa, klinci. Uz ovo je čikaniki. Harao. Genijalan spoj, apsolutno tvoj, život je moj.